Ekipa Reakcije nastavlja da istražuje ko je pomagao Darku Šariću da u srpsku privredu ubaci stotine miliona evra stečene trgovinom narkoticima i zašto nijedna institucija ne prihvata odgovornost. Recimo, kada je reč o Upravi za sprečavanje pranja novca, agencija je poslala 1800 zahteva do sada. Samo u jednom slučaju smo mi dobili povratnu reakciju. Mi nakon analize svih onih informacija koje dobijemo, predmete dostavljamo isključivo tužilaštvima i Ministarstvu unutrašnjih poslova. Znate kako, kada je u pitanju ovako velika količina novca, kada pričamo o stotinama miliona evra, ne smemo da prenebregnemo činjenicu da su i policajci ljudi. Reakcija otkriva i u koje je sve, mahom vojvođanska preduzeća, ušao novac Šarićevog klana. Bilo je očito finansijskih institucija koji su im davali u tome podršku i mislim da svi oni treba da budu na najstrožiji način kažnjeni. Reakcija. Dosije Šarić. Drugi deo. Večeras u 9. Samo na B92.